Ćao, ja sam Isidora Bugarski. Išla sam 3 godine na ovaj program. Prve godine sam išla na Block Island, druge godine u Ocean City i sad u Rochester, Minnesota. Znači, radila sam kao housekeeping u Rochesteru. To je mali grad, generalno nije turističko mesto. Ono, glavna stvar tamo je Mayo klinika koja generalno ceo grad drži. I bila, satnica mi je bila 11.21 plus bakšiš koji ljudi ostave po sobama, kao tips. Koji je uglavnom je bio ono stalno i naravno ono koliko ostave, ali generalno smo imali stalno bakšiš. Imali smo 40 sati nedeljno svaki put, nekad smo imali overtime. Da, smeštaj nam je znači, bio u sklopu hotela u kome smo radili. Radili smo i živeli u istom hotelu i bili smo sami u sobi, znači imaš svoje kupatilo, svoj krevet i, ovaj, i bio je 450 dolara mesečno. Drugi posao također nije teško naći. Radila sam, znači dobijali smo overtime u tom hotelu kao banket server, znači za neke proslave su nas angažovali i to nam je išlo kao overtime. Također sam radila u Keller Apache-u, radila sam u Londriju i još jedan posao sam imala ono ponekad, ne stalno, u Hiltonu kao server za njihov ono, švedski sto. I satnica na drugom poslu je bila 11.21 također. Ovo u Hiltonu mi je bilo 11, samo znači u Keller Apache-u nismo imali porez, nego smo ono dobijali koliko sati radimo, puta 11.21 i to nam je bilo na čeku. Na kraju programa sam putovala nekih 15 dana, prvo sam išla u Chicago, par dana sa, ovaj, sa drugaricom, baš smo odseli u Hiltonovom hotelu, pošto kada radiš da imaš kao te beneficije, znači kao zaposleni, da ono, ti ne uzmeš smeštaj. A posle sam išla na Floridu kod sestre u Miami i tamo sam bila 7 dana i posle sam otišla u New York, još jednom da obiđem grad i to da. Ideas agencija je po meni jedna od najboljih agencija u Beogradu. Preporučila bi svakom ko želi da ide na ovaj program i generalno bi program preporučila svakom da proba. Skroz su korektni, izađu u susret za sve što ih tražite i pitate, za promjenu karte dok ste tamo, za možda neku pomoć oko drugog posla da vas usmere i to sve, tako da sve pohvale.